Poštovani gledalci, najavili smo jutros gostovanje, rekli smo pričat ćemo o ulicama i putevima, nismo rekli sa kim. Na moje i vaše zadovoljstvo sa nama u studiju danas gospodin Saša Pešić, pomoćnik gradonačelnika. Dobar vam dan. Dobar dan i bolje vas našao. Gospodine Pešiću, kada god želimo da kažemo građanima šta i kako, dokle se stiglo, mi pozovemo vas. Naravno. Tako? Vi ste nekako nama prepoznatljivi kao čovek koji je stalno na terenu. I kada sam vas zvala da se dogovaramo za ovo gostovanje, vi ste bili na terenu. I sada idete na teren i negde u petak ćemo ponovo biti tamo gde se izvode radovi. No da čujemo šta je urađeno. Dobran svim gledalcima. Hteo bih da napomenem da počnemo od ove godine, od 2019. godine, šta smo radili, znači od januara meseca do sada i šta ćemo raditi u naredni period do kraja godine. Početkom ove godine uradili smo ulicu Hristijana Karpoša koja je započeta prošle godine i ona je bila obuhvaćena komunalnim programom za 2018. a u ovoj godini je ulica završena. Zatim urađena je ulica Đure Đakovića gde je urađena atmosferska kanalizacija i onda se pristupilo asfaltiranju. Dobrivoje Stanković u donjem delu grada je urađena rehabilitacija te ulice u dužini od 400 metara. Urađena je isto i Čestelinska ulica preko puta parka i to je isto deo koji je bio predviđen iz 2018. godine. Završili smo je ove godine i u toku je završetak radova na ulici Zmajove iza Pedagoške. Tamo se radi, urađena je fekalna kanalizacija, sada se radi priprema za asfaltiranje ulice i u dogledno vreme bit će završene i taj deo od Rasnice do Rasnice sa Kosovskom. To mi smo to pratili vas gde se metara. Radilo, da, da, pratili smo to, no ima još toga što je rađeno, što možda naši gledalci nisu bili u prilici da vide, jer nismo baš svaku ulicu snimali. To su u principu ove ulice koje smo završili do ovog trenutka i koje završavamo, znači napomenuo sam ulicu Zmaj i ove, dok ulice koje se sada, tender je završen, javna nabavka je raspisana i pri kraju je, negde naredne nedelje od sreda do petka trebali bi da počnemo da radimo u izvršenju komunalnog programa za 2019. godinu asfaltiranje ulica u različitim delovima grada. To su ulice Vasko Pope, ono se nalazi u Sobini, u mesnoj zajednici Sobina, Levi Krak, Marija Kiri, Vojislava Ilića, Ratka Mitrovića, ulica između 22. decembra i Augusta Cesarca i onda Tome Kostića i Pavle Jurišića Šturma i Trifona Stošića u te dve ulice malo kasnije, zato što je u toku završavanje projekta i izvađenje dozvola. Ali u dogledno vreme, dok se budu ove ulice završile, ove ulice, bit će projekat urađen za ove ulice i onda ćemo i to u mesnoj zajednici Šavranački rid to završiti. Odlično, znači asfaltirat će se sve ove ulice koje ste navili. Da, te sve ulice bit će asfaltirane do septembra meseca. Dakle, te su ulice nekako, da kažem, ne baš u centru, pa građani ne mogu da vide da se to radi. Upravo zato i sada smo razgovaramo o tome da znaju gde da se pripreme. Dakle, to je naselje Odžinka, pa Sobina, pa Sobina, Raška i tako dalje. Tako je, krenulo se nekako od tih rubnih područja da te ulice konačno dobiju asfalt. Zahtevu građana, to je planirano još iz 2018. godine gde smo uneli u program za 2019. godinu, komunalni program je to predviđeno. Bilo je problema što se tiče pravno-imovinskih pitanja, ali u toku sa saradnjom sa pravno-imovinskom službom i urbanizmom mi smo te stvari rešili i sada ćemo pristupiti radu jer su te ulice dobili projekte i dozvoli i onda možemo da pristupimo. Dakle, negde naredne nedelje otprilike. Kajem naredne nedelje mi ćemo početi sa izvođenjem radova. E gde će koja prva ulica biti, vidjet ćemo, dogovorit ćemo se. Zavisit će i od izvođača, pretpostavljam. Prvih 10 završeni biti do septembra ili polovinom septembra. Ja ovde nisam izbrojao 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i sa ovih 4, 5 gore bit će to dobar broj ulica. Ali ovo je samo jedan od početaka ovih ulica koje još imamo. Ulice koje se projektuju, koje će umeđu vremenu biti projektovane i biti izvađene dozvole i onda ćemo nastaviti u kontinuitetu sa drugim ulicama
koje treba da radimo. Imamo mi programom i planom predviđene za 2019. koje su ulice uvo, ali su ovo ulice koje će biti prve asfaltirane. Odlično, znači tamo naredne nedelje kreće priča, vidim da je i pošljunčan deo urađeno. Imamo, ove godine smo isto tokom proleća pošljunčavali ulice, znači tu je rađena kanalizacija u ulici Blaža Jovanovića, gde smo mi morali potom da dovedemo ulicu u prvobitno stanje, u stvari još bolje nego što je bilo prvobitno stanje. Mi smo pošljunčali ulicu Blaža Jovanovića, onda smo radili u ulici, dve ulice u naselju Rudina, to je Devotinska i Sokak do Devotinske ulice. Onda smo radili plato gde su garaže između ulice Ilindinske i Partizanskog puta, tu su bile... bilo je to žbunja, bilo je svega, znaju građani koji žive tamo. Da. Na osnovu njihovih zahteva koji su bili ljudi uporni da to sredimo, jer nije bilo sređeno na najmanje 20-30 godine, mi smo pristupili tom radu i uradili te pošljunčavanje pored tih garaži, pored tih objekata gde ljudi ostavljaju i kola i sve ostalo. Sad je puno bolje, ljudi su nam zahvalni i nastavit ćemo dalje sa... Imamo sad posle kad su građani videli da smo to uradili, traže i u drugim delovima grada radimo, mi ćemo da uslišimo njihove molbe i jedno po jedno radit ćemo u daljem periodu. Tako je, tamo, da ne kažem onu našu Vranjsku, bio je zmijarnik tamo iza tih zgrada. Da, tamo je bilo, niko nije mogao, ljudi su imali problema sa saobraćajem, nisu mogli da uđu u svoje garaže, nisu mogli da izađu u svoje garaže, ali sad je nešto pristojno i ljudi su nam zahvalni. No i naši žitelji u okolnim selima, u seoskim mesnim zajednicama, vidim da su u toku radovi, vi ste mi doneli materijal i meni da imam ovde, da su u toku radovi i na izgradnji puteva u seoskim mesnim zajednicama. Trenutno radimo jednu veliku deonicu u saradnji sa vojskom. Ovim putem bi se zahvalio na saradnji generalu Stopi, gde vojska izvodi radove, a izvodjač radova je garnizon Vranje. General je na naš zahtev i na zahtev gradonačelnika uslišio našu molbu i onda nam je pružio veliku svesrednu pomoć na izgradnji tog puta. To je put Ristovac-Rataje. Do sada je završeno grubo, pripreme su izvršene i grubo posipljavanje ovim krupnim tucanikom, dok će sad biti završeni stoj sa sitnim tucanikom u nekih narednih nedelju dana i bit će završeno... I to vidim, mislim, baš dugačak put. Put je dugačak 3000 metara, u širini od 3 metara. Odlično. To je dosta veoma veliki zahvat. Još jednom ponavljam, hvala vojsci na svesrdnoj pomoći, hvala generalu Stopi. Mislim da ćemo saradnju nastaviti dalje. Prošle godine smo imali saradnju, radili smo put Beli Breg u selu Beli Breg 2 km, uradili smo, snimali, građani su bili zadovoljni, meštani u stvari, onda ove godine idemo ovaj put Ristovac-Rataje, iduće godine vidit ćemo neku deonicu i opet tu saradnju sa vojskom ćemo da ostvarimo. Vidim da imate tu Geoks, Dapčevac, Buštranjiru. To vojska neće da radi, to radimo sad. Sljedeći poduhvati su selo Dapčevac od 1250 metara dužine i tamo je veliki problem, sada je skoro ne može da se prođe kolima, ali ćemo u dogledno vreme, znači za nedelju dana, početi da radimo i taj deo puta. Isto u ruralnim sredinama, znači na deonici puta Buštrenje-Rusce, 3400 metara, i tu ćemo da radimo, sanirat ćemo, pošičavat ćemo taj deo puta, jer i tamo je veoma put u lošem stanju. Jesu to ove kiše prolećne, ove vode? Prolećne kiše i dugogodišnji problem je tih meštana gde su dolazili kod nas sa zahtevima da im pomognemo. I gradonačelnik je uslišao njihovu molbu i rekao je da moramo ove godine taj put da saniramo i da stvorimo bolje uslove za život gore. Tako je, vidim, Buštranje-Rusce, to je verovatno negde daleko, a i nije mala deonica, 3400 metara. 3400 nije mala deonica. 3400 metara nije mala deonica,
uložit ćemo velike napore da bi mogli da... Jer ćete to sami raditi, jer će to grad sam raditi. Da, grad Vranje, da, da. Za to su sve opredeljena sredstva. Opredeljena sredstva budžetom. Sve to je isplanirano, čekaju se. Malo to što se čekaju ti postupci, tako je zakon predvideo oko javnih nabavki, oko svega, pa možda ljudi ne znaju da to mora tako, mora da se ispoštuje. I inače, dobro što ste došli danas kod nas da nam kažete, jer ovo sve mi koji živimo u centralnom delu grada, da tako kažemo, u nekih 4-5, da se ne hvalimo u krugu dvojke, nije baš tako, ne znamo šta se dešava i ne znamo šta se radi. Pa eto, vi postojite kao televizija koja informiše građane. Sa radošću vas pozivamo da dođete, da čuju naši građani, ako nisu dugo odlazili možda kod svojih rođaka do Rusca ili negde, da znaju da će ih dočekati put, da neće imati problema, da će moći da odu. Pa i mi koji sada kada su ove vreline želimo da prošetamo negde, da znamo da nas čeka. Ja sam imala tu sreću da snimim put koji ste radili u Belom Bregu i da vidim koliko su ljudi zadovoljni, jer nisu mogli naprosto decu do škole da odvedu od Plata, koliko je to bilo urušeno. Bilo je i iseljavanje, ali verovatno nisu imali... neko nije imao razumevanje za njih, dok smo mi sad na ovaj način i uz pomoć našeg gradonačelnika i za zahtev meštana iz Belog Brega, gradonačelnik je to njih razumeo i onda smo pristupili radu. Malo pre sam rekao, hvala i vojsci na pomoći. Gospodine Pešiću, da ne bude da se radi samo po selima, da čujemo, najavljivali ste rekonstrukciju mesne kancelarije u naselju Odžinka. Sada sam malo čas od vas čula da je to već pri kraju, a nismo ništa pričali. Evo ovako, prošle godine, 2018. godine, smo bili sanirali 4 mesne zajednice, kao što je bio naš plan 2017. godine da to odradimo u 2018. Mi smo sanirali mesne zajednice, kao što sam napomenuo ranije, bila je rekonstrukcija, adaptacija svih mesnih zajednica koje su sad u funkciji. Dok ostala nam je još jedna mesna zajednica u naselju Odžinka, pristupili smo radu pre jedno 5 dana, radovi su u toku, stolarija je juče postavljena, znači tu su i molerski radovi, farbarski radovi, limarski radovi, i tako da nadamo se da do kraja ove nedelje bude i završen objekat što se tiče toga. Tu je planiran i ogradni zid koji će biti posle izgradnje i rekonstrukcije mesne zajednice. Biće i ogradni zid koji ne postoji sada, ali biće planirano da to lepo ogradimo i da to zaliči mesna zajednica gde se dešavaju velike i lepe manifestacije koji građani tamo... Koliko je grad uložio i koliko planira da uloži za sve? Za rekonstrukciju i adaptaciju dela zgrade je 500.000 dinara, dok će i 500.000 dinara biti i za izgradnju ogradnog zida. Mi ćemo se potruditi, eto, ja bih rekla u petak, izaći ćemo na teren da to ne bude pričamo priču, nego da pokažemo našim gledalcima slikom šta se tamo zaista desilo. Vidim da se radi i dubnica, to smo već jednom pričali. Da, ona je početa krajem prošle godine, radovi se odvijaju u kontinuitetu, nadamo se u priči sa izvođačima i tako je zaplanirano da do kraja ove godine i na tom objektu koji je veliki, zahvat je veliki, da stavimo krov, da taj objekat stavimo pod krov. Znači, to je veoma veliki poduhvat, velika površina, i tako da nadamo se i gradsko rukovodstvo da će ove godine biti objekat stavljen pod krov. Dakle, gospodine Pešiću, dogovorili smo se, u petak snimamo Odžinku, da pokažemo našim gledalcima, našoj javnosti, mesnu kancelariju Odžinka kako izgleda, šta je sve tamo urađeno, a krajem naredne nedelje krećemo sa asfaltiranjem ulica Prvo Vaska Popa ili neka druga, kako ovo izvođač kaže. Vidit ćemo kojim redom će da ide, ali da građani čuju da oni su željno čekaju da mi dođemo sa mašinama i da odradimo taj deo puta, te ulice koje nisu asfaltirane i mogu da u periodu od 30 do 40 godina, u stvari nikad nije bio asfalt tamo.
Dakle, da kažemo, ulica Vaska Pope, levi krak, Marije Kiri, Vojislava Ilića, Ratka Mitrovića, sokak između 22. decembra i Augusta Cesarca, Tome Kostića, Pavla Jurišića, Šturna, Trifuna, Stošića, Ante. Da. Za to vreme spremaju se projekti za druge ulice. Za druge ulice. Idemo u kontinuitetu. Ja mislim da ćemo sve dok traje sezona izgradnje i dok budemo mogli, dok nam dozvole vremenski uslovi, radit ćemo. Ja očekujem, a i vidim da ćete biti tokom ovog leta naš čest gost ovde, da nam podnesete izveštaj, odnosno našim gledalcima, dokle se stiglo sa radom. Biće mi drago, uvek odgovorit ću vašem pozivu. Hvala mnogo, gospodine Pešiću, što ste danas bili ovde sa nama.